Ajdemo da danas napravimo leskovačku mućkalicu. Ovo divno jelo potiče iz Leskovca i priča se da je tamošnjim ćevapčijama ostajalo meso od roštilja i oni nisu znali kako da ga iskoriste, pa su smislili ovo divno jelo i u slast ga jeli. Ja nisam koristila roštilj ovoga puta, spremat ćemo i tako, kupila sam meso u mesari i divno je ispalo. Meso sam uzela 1 kg svinjske plećke, 4 velike debele šnicle. Potrebne su vam i sveže paprike, oko 1 kg, 3 glavice crnog luka. Možete da koristite paradajz iz konzerve, a možete i da koristite svež paradajz, stigao je ovaj divan južnjački paradajz. Luka naseckajte na kockice. Oko 3 glavice iskoristite. U šer posipajte svinjsku mast, najbolje. Ko ne koristi, može da stavi zejtin. I na zagrejanu mast, na srednjoj temperaturi ringle, stavite šnicle. One treba samo da uhvate koricu sa obe strane. Dok se peku šnicle, očistimo papriku od semenki i žilice. Paprike isecite na kockice, ne suviše sitne. Ko voli može da uzme ljute paprike, ovo su slatke paprike. Ovoga puta sam uzela. Meso okrećemo da se popeče sa jedne strane, stavimo drugu stranu. Kad se ispeče sa obe strane vadimo, stavljamo posle druge šnicle i tako. Vidite, uhvatilo je samo malo koricu, ne treba unutra ništa da se ona isprži, znači samo da uhvati koricu. Tako i sa roštiljem. Trebalo bi roštilj da se samo zapeče sa jedne i druge strane i da se onda koristi za mućkalicu, a ne da se do kraja ispeče. To oni već znaju da pripreme u kafanama, onako meraklijski. Evo nam ga meso, isečemo ga na kocke, ne suviše sitno. Skupimo ga, stavimo u šerpu i vratimo ga na ringu. Uključite na jače pa onda smanjite gas. Kad se onako malo proprže i ove kockice, stavljamo luk. Promešamo lepo. Sipamo pola čaše vode. Poklopimo šerpu i na srednjoj temperaturi neka se grčka dok meso bude polu onako gotovo. Evo ga, dosta je isparilo. Ovde je kratko prikazano, ali prilično dugo se dinstalo, oko 40 minuta meso, pola sata do 40 minuta. Sad stavljamo paprike, posolimo, opet lepo sve premešamo i više ne poklapamo sa paprikom dok ne ispari voda. Pržite na srednjoj temperaturi, evo vidite dok se ne vidi dno. Onda dodajemo paradajz. Dodajemo po želji 1 ravnu kašiku suvog začina i ovo je domaća tucana paprika, ja sam stavila ljutu. Promešamo jelo i ono sad
treba lepo da se ukrčka na tihoj vatri. Poklopit ćemo ga sa blagim ognjem. Vidite, ovde je već pri kraju jelo. Kad bude ovako, gasite ringlu i neka na ringli onako blago još prokrčka. Divno je jelo stvarno ispalo, vrlo je lepo na oko. Sad ćemo i da ga probamo. Jelo je najslađe da se macka hlebom sa malo sira i sa malo salate. Prijatno, spremite ga, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskošću.